Na jednom skupu u Crnici skupili su se Crničani, znameniti ljudi i raspravljali su o raznim temama i kao što to često biva, dok su mudrovali, među njima je bio jedan od najpametnijih ljudi tog vremena, zvao se Mićo Iličković i ovi Crničani su pitali svog brastenika Mića: reci nam, Mićo, da li postoji nešto što ljudi ne bi mogli da sakriju jedni od drugih i kad bi hteli? Pošto su mnogi ljudi ružne stvari volili da kriju, da niko o tome ništa ne zna. I onda su ga oni pitali da li postoji nešto što ljudi ne mogu da sakriju, a i kad bi hteli. I ovaj pametan čovjek im je rekao: ljudi, braćo, postoje tri stvari koje se ne mogu sakriti i kad bismo hteli. Jedno je suvi kašalj, drugo je veliko siromaštvo, a treće je nevaspitanje ili bezobrazluk. Dakle, hteo je da kaže Mićo Iličković da bolest ne može da se sakrije. Prepoznajemo ljude koji ne čuvaju svoje zdravlje, koji su bolesni. Takođe, ne može da se sakrije i lenjost. Ljudi koji su lenji su vrlo siromašni, ne preduzimaju ono što bi trebali da preduzmu da bi mogli da funkcionišu i da opstanu u ovom svetu, nego kukaju, stalo im je neko drugi kriv, dakle veliko siromaštvo. Tu se pre svega misli da duhovno siromaštvo, jer ljudi koji su duhovno siromašni, oni su i materijalno siromašni. I nevaspitanje, odnosno bezobrazluk, dakle, ljudi koji nemaju karakter, koji su drski, bezobrazni, oni ne mogu da sede mirno, nego moraju da svoj loš karakter pokažu i ne mogu da ga sakriju. I ovo su stvari o kojima je govorio čuveni Mićo Iličković, a koje su vrlo aktuelni danas, tako da mi treba da radimo na tome da ne budemo bolesni, lenji i loše karaktera, dakle, bezobrazni, nevaspitani, nego da radimo na tome da to ispravimo, a ne da to krijemo. I onda će ljudi moći da prepoznaju da smo dobri ljudi, moći od nas puno stvari da nauče, a mi ćemo biti neko ko će biti videlo u ovom svetu i naš život će imati smisao, a Bog koji nas je stvorio bit će zadovoljan sa svojom decom koja su njegovi saradnici u projektu stvaranja najvećeg bogatstva, a to su dobri ljudi.